Posledno dobro u moj novi video, ja sam Brana i danas snijamo možemo zaključati i Granny i Grampu u istu prostoriju u Granny Chapter 2, znači sa onim door lockom, i napišite hashtag 10 komentarima ako želite srce, to je to, i lajkajte video obavezno, tako da ljudi možemo odmah krenuti sa ovim videom. Da vidimo, ja iskreno mislim da ćemo i zaključati i da će on izaći nekako, zato što bilo bi glupo da ih zaključamo i da onda samo prelazimo igricu na praktisu, to jest kao na praktisu, to bilo malo glupo, tako da ipak želim, ipak mislim da će moći pobjeći nekako, tako da da. Ok, znači šta ovdje imamo, nije tu door lock, nije tu, tu, nema šanse da bude tu, možda je u satu, nije u satu, da, fuck, ja ne znam di je. Oh fuck, evo ga, dobro, prvi korak je obavljen, ovo je otvoreno, tu je bio neko, da, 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 to je Grampa bio, mogli smo ga zaključati u vec, sad će me Grampa čuti, izbeći odnekli, ovo je zajebano, ako me sad ovdje uhvati, ja sam mrtav, dobre, neće, ali, ne znam, ne, aha, tu su oba dvoje, jesu tu oba dvoje, tako je, ajde uđite za mnom u neku prostoriju. A kako će, a moram, moram ih na gornji kat odvest i onda ću ja propast kroz ono, idemo ja u njihovu sobu i onda ću propast kroz ono i njih ćemo zaključat, to je cool, ovako, ajde, ajde, pratite me, tako je, vi me hoćete ubit, morate me ubit, evo ga. I sad gledamo hoće li on provalit kroz to, pošto on trenutno žele ući ovdje i žele me ubit. U stvari mogu li ja pobjeći, aha, dobro, znači, mogu stati ovako. Mogu li ja sad nešto bacit da on tu, da on tu dođu, da oni mene hoće ubit. Ne mogu ništa bacit, nema nikakvih itema ovdje. Jer ono će pokušavaju mene ubit. A da, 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 tresu se vrata, ono će ući unutra. Znači, to je to, znači sad gledamo mogu li oni provaliti ovo. Ok, door lock je pao. Door lock je pao i mislim da će oni sad moći ući u ovu sobu. Znači, sam od sebe je pao i ne znam što se desilo. Ušli su, ušli su, okej, provalili su. Provalili su, znači ne možemo ih zaključat sa door lockom jer će ga oni skinit i razvalit, znači razvalit će ih i to onda neće biti ugodno. Ovdje Grampa ne zna hoće li lijevo ili desno. Tako da ljudi, to bi bilo to i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!